Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Evo nas na trgu Nikole Pašće. Kao što vidite, jedan deo je završen. Pomera se polako ograda, iz dana u dan, iz nedlje u nedlju. Radovi napreduju, vidite kako je odrađen ovaj deo. Šarene kocke, to je nešto što do sada nismo imali prilike da vidimo, naravno, u ovom delu grada da se ovako radi. Ostala tu još sitnica poput ovih da se namesti to i da se uklopi kako treba, ali će vrlo brzo biti to sve urađeno po standardima koje su oni namenili. Vidimo da se polako vraćaju i bašte, što je jako dobro. Idemo da vidite radove oko samog spomenika. To je ono što je svakako najzanimljivije. Ovde se vraćamo dalje sa novim delom. Na samom delu, evo vidite kako su odradili kompletno drveće, je ostalo, ništa se nije uklonilo. Uklapaju jedan po jedan deo i kako završavaju, tako i puštaju. Veliki radovi oko samog spomenika. I tu imamo prilike da vidimo kako su uklopili. Ispred nas radovi u delu nove fontane. Jako dobro ovo sve izgleda. Vidi se da se dobro odradilo, pogledajte kako izgleda rad. Nema kocki koje nisu dobro uklopljene, znači sve je uklopljeno, fugne između. To je ono o čemu smo ranije pričali, da treba da se radi na mnogim mestima da bi ovaj posao bio kako treba i drugačiji. Ali jednostavno sada sve manje se koristi fugovanje i učešćivanje postojećih delova iz nekog razloga, ne znam kog. Evo prilog priči o tome kako se radi i kako se pomera jedan po jedan deo. Naravno, ovaj centralni deo uređen sa nagibom i ovde će voda oticati prema mestu na kome je napravljen deo odvoda. Idemo dalje. Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kada sam prošli put dolazio ovde, naravno, bila je velike priča o tome da bi uskoro i benzinstan u naredne godine trebao da dobije novi izlet. To je i dalje samo na papir, novac mora da se obezbedi za te stvari. Vidjet ćemo da li će u 2025. godini grad Beograd uopšte omogućiti da se ovaj deo dodatno radi. Mnogo problema, mnogo neke stvari koje su ostale nerešene, mnogo zakupaca, mnogo vlasnika je tu bilo koji su postavili iza sebe haos. Jednostavno nije se to radilo na vreme. Sad ovaj deo kompletno prokišnjava, raspada se, znači rupe su na svakom ćošku, sve je poprilično izlomljeno, a ovo je jedan od centralnih delova kuda prolazi deo između dve ulice i dosta ljudi prođe ovde. Znači akcija se stavlja naravno na uređenje ovog. Vidjet ćemo za sledeću godinu, kažem, ako se bude omogućilo, onda će biti to vrlo brzo odrađeno, zato što, kažem, mora se onda kompletno rekonstruišu i stubovi, kompletno da se ove sve prekeči, što ulazi u kompletnu priču. Naravno da bi vjerojatno postavili kamere. Bila bi neka druga priča, ali ovo je zapušteno, ovo nije rekonstruisano decenijama. Jednostavno, to je tako. Idemo napred, pa se vraćamo na spoljni deo, da vidite radove na delu fontane, naravno, i proćemo na deo gde se radi nova garaža. Evo, jedan od takvih momenta je i ovaj, kao što vidite, evo, ovde upadnete i katastrofa. Evo vidite. Jezero. Evo kako izgleda i fontana. Ovo će biti sasvim lepo.
deo za koji se još uvijek ne zna šta će biti i kako će se rekonstruirati, to je deo iza ograde. Kiša naravno u glavnom gradu, ali nas to ne sprečava da radimo. Evo da vidite, završetak radova za 450 dana, ali će to izgleda biti produženo jer su opet imali neke nepredviđene okolnosti u ovom delu. Ovako bi to sve trebalo da izgleda. Parking, kao što i sami znate, na nekoliko nivoa. 4 podzemna, 284 parking mesta. Mesta punje reći automobila, a ovo je pronađeno i zbog ovoga su bili stopirani radovi u ovom delu. Evo kako izgleda centralni deo radova na izgradnji podzemne garaže Vlajkovićeva. Videli ste kako to sve izgleda, sa kišom već počinje da ubrzava, što me jako jako nervira. Najavili su neku kišnu jesen i kišnu zimu. Pratit ćemo naravno kišovranje u auto, to sam zaboravio, ali da snimili su ono što je najbitnije. Ono što svakako postaje kao stvar, to je da su opet produžili radovi u delu izgradnje fontane i trga Nikole Pašća, poskupili su ponovo. Bilo je do nove godine će biti završeno, međutim neće, to će biti tek sledeće godine. Vidjet ćemo, pratit ćemo, naravno imat ćete informacije sve što tiče ovog dela, i ovaj deo će biti produžen za novih 60 dana ili 90, zavisi kako se budu podvijali i tu radili, ali dobro, to je ono naše, smo već navikli, ništa nije to ono što sporno. Definitivno na nama je da ispratimo sve radove. Hvala vam puno svima na praćenju kanala i svima koji podržavaju moj rad. Ostanite na istom mestu, prijatan dan i svako dobro želim, još par kadrova. Sa ove strane su onemogućili prolaz, kao što vidite ne možete više proći, morate ići preko puta da biste na peškom prelazu uopšte ušli na postojeći deo. Neko je pitao da li će se ovde proširivati ulica, ne, nema proširenja nikakvog. Jednostavno ulica ostaje u svom izvornom delu, jer bi park onda morao da trpi, a to nikako nije bilo u planu što se tiče ovog dela. Eto, dragi moji, hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu, veliki pozdrav, prijatan dan.